Nemojte s menom, na dva metra, nemojte s menom priča barba. A, ne, hvala. A ti znaš da se tika i mi sutra. Ne, hvala, ne, hvala. Zašto da, zašto da ne damo? Zato što moram obaviti razgovor. Obavite razgovor javno, ovdje da vas cijela Hrvatska čuje. Imate li dici? Sa cijelom Hrvatskom ćete pričati, šor. A da šta mi osobno? A zašto vam moram dao osobnu? Ne, da ništa. A zašto vam dajem osobnu? Moram provjeriti vaše. Rekli su mi da je dovoljno da vam je pokažem, evo je. Ne trebaju vam je davati, evo je. Jel vam moram dao osobno? Moram. Zašto? Rekli su da ne moram. Molim. Stavite tu na ovo. Jel moram mu je, evo. Moraš ako je policajac. Ali evo, pokazujem mu osobno. A evo vam, ja vam pokazujem osobno. Daćete mi osobno. Ja vam pokazujem, jer vam treba pokazati osobno. Trebate mi dati osobno. Ali evo, pokazujem. Ja tako ne mogu pisati. Evo vam, u čemu je problem? Gospodine, ili ćete mi dati osobno ili ću vas privesti zato što mi ne date osobno? Znači po zakonu? Ja vas sad upozoravam. Ili ćete mi dati osobno da je vidim ili ću vas privesti. Naoružani ste, izvolite, ja se bojim naoružani ljudi. Ma, znaš šta, oni znaju i tuču u policiji, nije samo kazna. Da, da, ali mene Boga mi neće. Ali ovo, ti si žensko, ja bih to promenio spoli, da mogu ikako. Jedi, jedi kasno. Ej.